Devica i lekcija poverenja u nesavršenstvo. Tvoj svet je u detaljima. Ti vidiš ono što drugi propuštaju i u tome je tvoja lepota, ali i tvoj teret. U tvom poretku sve mora imati smisao, red, tačnost, čistoću. Ali tvoj duhovni zadatak nije da popraviš svet, već da naučiš da ga voliš i kada nije savršen. Da shvatiš da ne moraš da ispraviš svaku liniju da bi crtež bio lep. Tvoje ruke su vredne, tvoje misli precizne, ali tvoje srce često zaboravlja da odmori. Toliko puta si pokušala da preuzmeš odgovornost za sve i za tuđe greške i za tuđe tuge, ali duša te sada uči da mir nije u kontroli, već u poverenju. Bog ne traži tvoju savršenost, nego tvoju prisutnost. Kada naučiš da pustiš, da dopustiš da nešto ostane nesavršeno, vidjet ćeš čudo, da se stvari često slože same, baš kad prestaneš da ih nameštaš. Savršenstvo o kojem sanjaš nije spolja, ono je trenutak kad prihvatiš da si i ti ljudsko biće, koje ima pravo na grešku, na slabost, na umor. I tada, paradoksalno, tvoja duša postaje najurednija, jer ništa nije više na svom mestu nego kada je u miru. Pišite mi u komentarima kako vam se dopao ovaj video o Devici. Vaš astrolog i ja.